Gotovo neverovatno zvuči da su naučnici Astronomske observatorije u Beogradu prvi u svetu pronašli orbitu supermasivnih crnih rupa, ali baš to se dogodilo. U saradnji sa Institutom u Vinči pronađen je dokaz da se dve crne rupe kreću kroz gas ogromnim brzinama od nekoliko hiljada kilometara u sekundi, stvarajući udarne talase koji zrače enormno velike energije. Ovo što smo našli to je zapravo vezano za dve crne rupe koje rotiraju oko nekog zajedničkog centra mase i u pitanju su jako bliske orbite i ovo je prvi takav rezultat u svetu. Ovo važno otkriće objavili su svi najznačajniji svetski časopisi za astronomiju i astrofiziku, a interesantno je da su naši naučnici ovu pojavu uočili u aktivnoj galaksiji koja se proučava već više decenija. Bilo je pitanje vremena ko će biti prvi, a igrom slučaja detektovali smo neke pokazatelje koji su na neki način dali indikaciju da je to u pitanju nekako čudan objekat, nešto se dešava sigurno, pa sad je bilo pitanje samo šta, a igrom slučaja se ispostavio da je u pitanju dvojna crna rupa. I kad smo našli orbitu te crne rupe, onda smo praktično našli i mase i rastojanja i sve ostalo. Poslednjih nekoliko dana astronomi su otkrili i nekoliko novih planeta.